Stečajni postupak 165/2010, stečajni sudija Milela Gočin i Privredni sud u Kraljevu. Evo sad ovako. Malo mi je kraće vreme ovdje sad da vam sve to srokim, pa ću sad da pokušam malo da ubrzam, pa možda drugi, treći, četvrti dan. Evo ovako. Vi verovatno postavite neko pitanje i o mojoj ostavci, o mojoj smeni i sve to što navodi stečajni projekt. Ne znam šta vi radite, mi šta razgovarate. Evo sad ovako. Da raščistimo neke stvari. Ja sam taj koji je pisao ispred odbora, u ime odbora, kao povedilac ili kao predsjednik odbora. Ja sam taj koji sam pisao. Sad, pošto možda verovatno se interesi. Generalnom sekretarijatu predsjednika Republike. Pisao sam premijeru, pisao sam prvom premijeru Vlade Republike Srbije, pisao sam Agenciji za borbu protiv korupcije, Visokom savetu sudstva, ministarstvima pravde i svima redom po pitanju ovog stečaja. Znači, verovatno vi to meni zamerate, ali dobro, to je vaše, ovo je moje. Ja radim ovaj posao u ime povedilaca, oni koji imaju sudske presude kako treba. Šta mi zameramo? Mi uglavnom iznosimo tu što je problem zaključna lista. Prioritet je zaključna lista. Ako nemamo zaključnu listu, zašto onda ovo radimo? Na zaključnoj listi, pošto ja osporavam, vi ste nam dali na zaključnoj listi da imamo pravo žalbe na broj slova, tehničke greške. Međutim, ako zaključna lista nije po meni ili po nama iz odbora doneta po toj nekoj proceduri kako treba da stoji, vjerovatno da je ta zaključna lista može se proglasiti nevažećim, što to ništa nije čudno. Evo ovako. Hranislav Obradović 22.10.2010. na prvom ispitnom ročištu nije bio spreman. Imamo zapisnik, to vam je to. Sad, pošto nije bio spreman, održano je drugo ispitno ročište. Drugo ispitno ročište je održano, kako se kaže i navodi u zapisniku, 3.12.2010. od 12 časa. Znači, to je bilo 3.12. Ali datum zaključne liste je 2.12.2010. Znači, ja uporno tvrdim, ja uporno kažem, pričam da treba da se održi neko ispitno ročište pre nego što se zaključi, napravi zaključna lista. Zaključna lista, vi sad ste posle na trećem ispitnom ročištu mi smo mogli opet nekom da sporimo. Došli smo, bili smo 28. januara prisutni ja i Stojanović, mi smo došli kod vas, vi nam niste dozvolili da budemo na ispitnom ročištu. Mi vas pitamo lepo, ja vas pitam, ja sam predsjednik odbora, on je član odbora, pitamo, možemo mi da ostanemo tu, nije to, nego ste nam klinuli glavom, ništa niste rekli određeno. Dolazimo do toga, stečajni sudija, mi nismo poželjni, lepo se mu pakujemo i izađemo napad. To sam vam već naveo jedan. Sad, šta vi sad radite? Ja sad, jeste da sam ja to pisao svima, pisao sam i vama, vi ste sad napravili rješenje da se menja datum na zaključnoj listi, kao tehnička greška. Ja moram s odborom sve da donesem, da proglasimo sve tehničke greške, i ako nisu, pa da imamo pravo se žalimo kod vas. Vi ste nama rekli da šaljete rješenje, povedicima se žale na datum, što ste vi izdali rješenje, da ste izmenili datum. Kao šta da se žalim? Pa ja se žalim na celu zaključnu listu. Nije, vi znate da zaključna lista 300 miliona ima. Po nama, po nekom 240 miliona treba da odpadne. 60 miliona realno bi bilo za potraživanje. Šta ste radili? Nemam pojma, to nije moj posao. Ja kad sam bio sa Stojanovićem, niste dozvolili da, niste nam dozvolili, nismo bili poželjni. A možda sam ja mogao nekom da sporim tad na tom ispitnom načinu. Ali dobro, to je vaš problem. Ja sam to sve pisao i Visokom savetu sudstva. Disciplinsku sudiju, Slavim, tako i tako. I za Sonju Đorđević sam pisao. To ćete da vidite. Evo sad šta se dešava.
sad ste nam vi otkucali da se ja sad sa tim rješenjem jurim. Međutim, ima druga strana. Prvo ispitno ročište, koje kažete da nije održano, svedoci kažu nešto drugo. To ćete dobijete preko Visokog savjeta sudstva od disciplinskog sudija. Šta kažu svedoci i kakav je bio postupak, šta ste radili na ispitnom ročištu? Miroslav Kubabić, niste upoštovali sa nekom dokumentacijom na drugom ispitnom ročištu 3.12. Na kraju žena rekla da pobacite u kancu za značaj. Imate tu da ste predstavili stečajnog upravnika na prvom ispitnom ročištu, pa ste pitali poverioce da se izjasni ko je za stan, ko je za pare. A on ljudi potpisivali nešto. To u zapisnik nema. To u zapisnik nema. Pa ste rekli poverioce, a te poverioce ste zvali da dođu. Što ne ste pozvali mene. Ima i još poverioce. Pa imate i izluse. Mislim, vidi se da to neka vam kaže Visoki savjet sudstva, ja vam i dalje stojim iza toga da procedura dobijanja zaključne liste nije poštovana. Sad što ste umeđu vremenu napravili i što su dobili sad sudske presude, što nisu tužili pa sad tužili, da probudili se, to uzite pa počekajte. Mislim, ne osporavam ja sudsku presudu, ali ovo je bilo pre toga. Ne komentariše ni sudsku presudu, ne znam ni šta piše tamo. Ali to za mene u ovom slučaju, pa to, mislim, to je meni pomalo smiješno. Sad, kad ste prepravili datum, pa nemoguće je da ste vi u Kraljevu sudu na rješenju, sad što ste vidjeli da je sad datum zaključne liste 3.12.2010, nije drugi. Jer je 3.12. održano ispitno ročište. Pa čekajte, sad ćemo a vi ste kao napravili tešku grešku. Pa sad zamislite da ste vi 5 puta napravili na jednom dokumentu tehničku grešku. I sad vidi se po ispitnom ročištu da se podržava u ispitnom ročištu od 12 do 12.30. Od 12 sati. 3.12. I na zapisniku stoji 3.12. Jer posle 12 sati ste počeli da kucate datum 2.12. Ko to da veruje? Ko da veruje? Ja ne verujem. Ne možete da mu ubedite, to je to. I to 5 puta ste napravili istu grešku. Isto i sa izjavama od ovih svedoka koji su bili na ispitnim ročištima. Za prvom ispitnom ročištu. Sve vam je to u sudu tamo, a vi odlučite. Drugo, Krajinskog Obradović, zaključna lista. Predlog zaključna lista. 5 dana stoji na tamo. Krajinskog Obradović je vama predlog to 26. novembra. Da bude spremna za 3.12. Evo tu onda donosite, tu navodite u tom dokumentu isto. To je bilo spremno. Ali zaključna lista je bila spremna 3.12. Spremna je 2.12. Sa tim rješenjima što mi je to ništa. Problem je tu što mi imamo. Sad problem glavni. Ja neću krivim državu, da je država kriva. Neću krivim državu. Šta sad, trebam ja da se kvalifikujem sad da idem za Strasbourg. Šta ću ja u Strasbourg kad imam sud u Kraljevu i sud u Kruševcu? Mogu samo ovako da vam zamerim, da vam osporavam i da radim svoj posao. Kao što vi treba da radite. A ja idem u Strasbourg, šta će meni? Ja ću im pišem predsjedniku države, generalnom sekretarijatu, pa oni neka raspravljaju s vama. Ne mogu da vas jurim više. Ni vas ni stečajne upravnike, ni jednog ni drugog. Sad jurite vi mene, da meni. Pa šta će dobijete s mene? Ako uopšte da bude s mene. Morate se kupiti ove poverice što davali pare pod kamatu, pa ste ih priznali da budu svi protiv mene. Dao sam krivičnu prijavu da se sumnja da su poverice za 141 milion dali pare pod kamatu. Ima osnov. Uzete vam proveriti. I to se radi. A ja ću tek sad da vam pričam zašto sam još dao i što je sad kod Visokog savjeta sudstva i kod svih ostalih.